Veče za ljubitelje horskog pevanja nije bilo u Staroj Pazovi od prošle godine. Gradski hor Stara Pazova pod rukovodstvom Radmile Andrejević izvodio je do sada po dva godišnja koncerta, s proleća i na jesen, ali jesenjeg nije bilo. Za deceniju i po koliko postoji, izgradio je ime prepoznatljivo po raznovrsnom repertoaru. Mi negujemo sve vrste muzike, ja sam tog mišljenja, ono što se meni sviđa, odnosno što mi odgovara, jer ja ne radim nikad nešto što meni ne odgovara, kao horođi, ali imamo od duhovnih do zabavnih i narodnih pesama. Znači, kompletno imamo stvarno bogat repertoar i to ćemo, jedan delić toga ćemo pokazati u nedelju na koncert. Na koncertu u 8 uveče je u pozorišnoj sali. Koncerte uvek izvodi sa gostima i tako će biti i na ovom. Vlada Kanes će nam biti gost, onda jedna grupa Julius iz Beograda, tako jedan stvari sastav. I deca muzičke škole Ljubinka Lazića, jedan kvintet sa svojim profesoricom flaute. To će nam biti gosti, a hor će imati tri bloka koja izveće od duhovnih, renesansnih kompozicija, horskih kompozicija, baš onih pravih klasičnih horskih, do na kraju ćemo imati jedan blok srpskih pesama pisane za hor, isto vrlo su komplikovane i zahtevne, ali tako vezane su tako za kao folklor, u stvari obrada nekih tih narodnih pesama, ali kao horske kompozicije i to poznati kompozitora, nije mislim ovako kao što ono pevamo narodne pa malo uklopimo sa muzikom, ne, ovo je baš horski, tako da će hor pokazati bar delić onoga što neguje i što peva i uz ove goste, ja mislim da će to biti jedan vrlo kvalitetan program. Neke od numera hor će izvesti i uz muzičku pratnju gostiju, a publiku zasigurno očekuju i iznenađenja koja horovođa Radmila Andrejević nije htjela da otkrije.